važnost pravilnog unošenja vode. Do kojih posledica kod tinejdžera može dovesti nedostatak unošenja vode? Kada su tinejdžeri u pitanju, oni su već u rastu i razvoju, njima je potrebna veća količina vode, jel tako? I nedostatak unošenja vode može dovesti do poremećaja u razvoju čitavog organizma. Ono što je karakteristično usled dehidracije, može da dođe do pada koncentracije, najčešće kod tinejdžera, što može da bude posledica loše pažnje u školi, pospanosti, čak razdražljivosti, što je suprotno spontanosti. Voda ima transportnu, eliminacionu i gradivnu ulogu u organizmu. Šta to znači? Gradivna uloga je vode da voda učestvuje u građi svih ćelija u organizmu, u zavisnosti znači od konstitucije tela. Transportna uloga vode, znači ona praktično vrši transport svih hranljivih materija do svih organa i tkiva u našem organizmu. Ta eliminaciona uloga vode je veoma bitna da bi se eliminisale štetne materije iz našeg organizma putem urina, WC-sa, preko znojenja, tako da voda ima veliku ulogu u svemu tome. Kad nemamo dovoljnu količinu vode, doći će do poremećaja u svim tim procesima u našem organizmu. Koje su najčešće greške roditelja u formiranju navika ispravnog unošenja vode kod dece? Upravo je jako važno da dete stekne navike uzimanja tečnosti. Znači, tu je velika uloga roditelja da stalno decu podsećaju da piju vodu, da im voda bude dostupna, da ih uče, da ih edukuju na koji način treba da piju vodu. Ne treba, na primjer, vodu piti u toku obroka, zato što bi se time razblažili sokovi koji učestvuju u varenju hrane. Znači, vodu treba piti, recimo, sat vremena posle obroka. Koja je optimalna količina vode koju tinejdžeri treba da uzmu u toku jednog dana? Količine vode su za tinejdžere individualne, u zavisnosti od mnogih spoljašnjih faktora i faktora da li su fizički aktivni ili nisu. Otprilike neka optimalna količina i za dečake i za devojčice u tom periodu bi bila oko 2 litre dnevno. Ono što bih hteo da istaknem, nije moguće da se predozirate unosom vode. Znači, vodu treba da pijete tokom celog dana. Kako izabrati najbolju vodu za piće? Najbolje je piti običnu, niskomineralnu, negaziranu vodu. Znači, mi imamo vodu iz vodovoda ili flaširanu vodu koju kupujemo u prodavnicama.